Da, Viki, šta kažeš ti na cijelu tu priču oko tih tajnih signala, tajnih znakova komunikacije i onda prosto kada dođeš u situaciju da ne možeš nekada da izbjegneš neke predmete ili stvari o kojima si nekada govorio sa nekim ko ti je bio najbliži i sada moraš se to da prekineš i da vodiš računa o svakom koraku u zadrži. Pa ja kažem da je to stvarno tamo jako teško i da prosto nakon nekog vremenskog perioda čovjek je zaboravi na sve to i ne može baš o svemu da vodi računa. Tako da ti signali i sve to, da li je to istina ili nije istina, ja stvarno ne znam. Može da se protumači tako. Šta je u njegove glavi u konačici, ni to ne znam. A šta misliš? Pa ja mislim da je to slučajno samo. Mislim da je ta priča završena i da nema tu ništa. A šta sa tim pogledima? Evo, kaže i Marijana da je uhvatila te poglede Dejanove kada Lili. Pa dobro, uhvatila pogled. Sad, prosto je nemoguće nekad i da ne pogleda. Mislim, realno gledano, živimo tu toliko dugo, normalno je to. Kakvi su ti pogledi, Marijana? Sve, mene to morako baš zanimalo. Mislim, je pogledao kao da gledaš konzervu na rafu u prodavnici, nego... Pa nije to bio slučajan pogled. Pa da, kao gledaš bez nikakve emocije, kao gledaš. Ne, nije bio slučajan pogled. U tom trenutku Delila i ja smo džuskale tu na vini. Kamera je bila okrenuta ka drugoj strani. On je spustio naočare ovako, pogledao. Tako da to nije bilo... Jel se njima tu sreo pogled? Jel su se gledali ili ogledali? Zato što ja znam, jer mene su posle napali. Naravno da vidim neke stvari kad momak stoji ispred mene. Ja obratim pažnju na sve tamo. Nekad komentarišem, nekad ne, nešto zadržim za sebe. Bolje da sam zadržala to za sebe, jer je posle nastao haos, ali nebitno. Jel misliš da je on čekao da ona njega pogleda? Da im se sretnu pogledi da bi on nešto njoj pogledom rekao? Mislim, kada je... Izvini što se prekidam, ali kada je reč o tim tako poklapanjima i podudarnostima, tebi je dovoljan pogled jedan sa voljenom osobom i ako ste malo zajedno, pa da se razumete šta treba, šta ko hoće da ti kaže, a kamoli posle 5 godina. Pa mislim da je on svestan da od toga više nema ništa, da Lila stvarno ne želi da mu se vrati, jer već i nakon njene prevare on se opet pomirio sa njom, gde je njega ona opet ostavila, tako da verovatno je svestan da je tu kraj. Stavio je i on i ona su stavili tačku na taj odnos, ali jednostavno nekako mi je i normalno da radiš tako neke stvari, da gledaš nekoga s kim si bio 5 godina u braku i da obratiš pažnju na to kako se on sad trenutno ponaša. Normalno mi je to sasvim. Bilo bi normalno i kada bi oni imali normalnu komunikaciju. Pa dobro, mislim. Ili misliš da je za to još uvek rano? Rano je za to još, zato što i ona ima partnera i on ima devojku i zbog tih partnera glupo je da komentarišu jedno drugo. Možda da svo četvora sedno onako se ispričaju od ona večera. Ne bi me začudilo, iskreno ti kažem, više me ništa ne bi... Na kafu, pa to bi bilo super, pa jeste, što? Pa dobro. Ako kažu da u zadruzi jedan dan traje kao mesec dana, a iza nas je, jel tako, jedan dan je dugačak u zadruzi. Jedan dan u zadruzi traje kao godinu dana, šalim. Eto, na primjer, kao 2 dana napolju. Tako je. To znači 10 meseci, 20 meseci. To znači da bi oni i tekako, a mladi su, imali su vremena da sednu i da barem budu u korektnim odnosima. Pa ne znam, iskreno. I da razne se, ljudi, ja tebe volim, care, ja tebe volim, Aleks, i mi ništa tu ne imamo. Joj, Bože, sve što je još glupo. Ljubav je vrlo prosta i odnosi su vrlo prosti, pa tako? Malo je retardirano. Ljudi komplikuju ono što je jednostavno. Retardirano je zato što Filip je bio s Aleksandrom. Pa ti još bolje. Dalila je bila sa Dejanom, nekako izmešani su sve to i neprirodno je. Dobro, nije to ništa novo. Da, ali neprirodno mi je da sede zajedno, da pričaju. Mislim, stavili su svi tačke na svoje bivše odnose. Neki idu dalje svojim životom i to je to. Jer će se uvek vratiti... Dobar, ne sad da se druže i da provode vreme. Mislim, niko ne voli... Ali ja mislim, posle onih bljuvatina vezano za porodicu, jedno drugom što su pričali. Da. Tako da, mislim da bi bilo jako odvratno da ih vidim sutra zajedno. Misliš li da je to, da bi to mogla sutra da bude jedina, zapravo najveća prepreka zbog čega njih dvoje ne bi mogli da se pomire. Da, posebno zato što Dejan želi da se vrati u tu istu porodicu koju, kako on kaže, Dalila mi je rekla drugačije,
napustio zbog nje. Šta ti je rekla Dalila? Dobro, čuli smo razne. Da. Ali šta ti je ona tačno rekla? Da je ona i njemu i tekako govorila i potencirala da on ode da vidi svoju porodicu, da je poseti, međutim on nije želeo da bi njoj dokazao lojalnost. Zato što su oni, koliko ja znam, iz njene priče pričali neke ružne stvari vezano za nju, ali da mu nikad nije branila. Da si pričala mnogo puta, da. Da, i da je potencirala i to da David i u tom trenutku Ana Koračka je bila sa njim u vezi, da dođu kod njih zajedno. Da dolaze, da, pričalo se o tom još početku. Postoje slike gde su bili svi zajedno, ali mislim nakon onih vrijeđanja najstrašnijih, najodvratnijih, jedno drugom što su uputili vezano za porodice, bilo bi mi stvarno retardirano da sede zajedno, da piju, kao da se ništa nije desilo. Ja sam sve osobe koje su mene vređale porodicu unutra precrtala i stvarno ne želim više nikad u životu da ih vidim, bez kad moram. Da, ali mnogi se drugari prelaze preko tih reči i preko mnogih reči i mnogo toga je... Pa prelaze samo oni koji vole. Koji? Koji vole. Koji vole taj način komunikacije? Ne, nego pričam sad u odnosu emotivnom. Aha, dobro. Na to mislim. A ovako... Aha, kada si sa nekim u emotivnom odnosu, pređeš preko uvreda najgnusnijih vezanih za porodicu. Pa dobro, da li je to pametno ili nije, mislim da nije, ali i tekako se prelazilo, tako da... I da je to jedina zapravo, jedini razlog je što je možda i, što su i car i Dalila prelazili jedno drugom preko... Pa da, zato što imaju emociju, stvari, ili, na primjer, ti i Marko. Pa dobro, da, eto. Šta misliš, hoće li te Marko kontaktirati? Pa ja mislim da neće. Ja po mom izlasku vidim da je dečko jako srećan, da je počeo i da snima pesmu, da li je izbacio pesmu, nemam pojma. A to nisam, gde si to videla? Ima u vestima negde? Pročitala sam. Aha, dobro, dobro, dobro. Ne, nisam ja ispratila, nisam znala. Imamo još jednog pevača na sceni, dobro. Da. Vidim da je sa Stanijom u društvu, da... je dečko dobro, da je srećan, tako da mislim da nema razloga da bi mi se javio. A i posle svega smatram da... Kako si doživjela to što se on... Pisale su, to sam ispratila, pisale su novine o tome, našao sa Stanijom, odnosno došao ispred njene terase. Pa dobro, šta? Druže se, šta god da se dešava između njih. Ne vidim zašto bi bilo čudno da se nađe ispred Stanijine terase, s obzirom da snimaju zajedno pesmu i sve ostalo, i da su u nekoj priči, tako da meni... Jer misliš da su u nekom odnosu? Pa ja mislim da jesu, ali ne mislim da su u vezi. Mislim više da je to... Pa kako da kažem sad... Da ide ka tome. Tako mi izgleda. To su vesti koje su te dočekale, prosto kada si... Pa da. Kad si napustila zadrugu, kako si se osjećala kada si prvi put pročitala to? Pa nije da ja to nisam očekivala, tako da ništa me ne iznenadilo. Ali čini mi se da ti baš... Pa dobro, koji god je to bio, da nije sad Stanija ili bilo ko drugi, isto mi je. Dobro, hajde da se vratimo samo na temu to da Dalila Dejana, te komunikacije i znakova i kada pričamo o tim sukobima u zadruzi i prelaženju preko mnogih situacija. Jesi li razgovarala sa Dalilom, pa i o tim momentima kada zapravo odluči da se pomiri sa Filipom Carem i da pređe preko mnogo toga, bilo je tu sjaset dešavanja i gestova i sa njegove strane i sa jedne i sa druge, mislim prosto, ali ajde da gledamo kao iz ugla žene. Mnoge žene bi na njenom mestu već odavno stavile tačku na taj odnos. Ja nisam očekivala to od Dalile, jer već godinama unazad nekako uvek je držala do sebe, do svog dostojanstva. I iskreno iznenadila me što se tiče njenog odnosa sa Filipom, zato što je prelazila preko mnogo, mnogo odvratnih stvari. Ajde jednom, nego 100 puta, gde ona meni kaže kao da svaki put, kad god odluči da stavi tačku, kad joj se on približi, da ona jednostavno padne i da ne može da mu odoli, da ga je toliko zavolela, da jednostavno ne može da funkcioniše bez njega. Ne zna kako bi provela dan, posebno u realitiju tamo, kao što smo malo pre spomenuli, jedan dan traje stvarno kao duže nego inače. Tako da ne može da funkcioniše bez njega, non stop mu se vraća, iako možda ne bi ni trebalo. I to znaju samo osobe koje stvarno istinski vole. I one su verovatno prelazile preko svega i svačega. To se i meni desilo kad sam volela. Tako da, s jedne strane,
Ne volim što se vraća u taj odnos zbog nje, jer će videti neke stvari napolju. S druge strane je kapiram zato što znam da istinski voli i onda u toj ljubavi i prelazi preko svega i svačega, iako možda ne bi trebalo, ali sve žene koje su bile u takvoj situaciji kapiraju zašto to radi. Kažeš, vidjet će svašta kada izađe napolje. Na što si mislila? Ona nije svesna jednostavno kako izgledaju te scene, koliko je to jezivo, koliko je to odvratno. Spuštanje, ponižavanje, katastrofa. Mislim da to takvoj devojci kao što je ona ne treba. Baš je ne treba. Svesna je, znaš kako, ona, njoj se kosi razum i srce. Ona zna i te kako da to njoj ne treba. Da nema neku perspektivu. Već je imala takav odnos sa jednim momkom, ne želi da joj se tako nešto ponavlja. Jel misliš da ona svesna toga? Mislim, prvo ne svesna toga. Niko ne zna što će biti u budućnosti. Možda sve bude kako treba i možda sve dođe na svoje kad izađu napolje. Ali u tom smislu da budu zajedno. Ili, i kažeš, svesna je toga da to nema perspektivu. Ali čim se miri sa njim i čim je sa njim u vezi, nada se da ima zato što ga voli. I zato što on voli ju. E sad, to što komuniciraju na taj način, to je neka već druga dimenzija. Da, dajte kako se nada da će to napolje da funkcioniše drugačije, da on nije takav, pošto on njoj uporno priča da napolje on nije takav, da će napolje biti sve okej, jer nema jednostavno nekih ljudi iz njihovih prošlosti, ne zameraju se tako neke sitnice. Mogu da se lakše ograde i sklone i odu negdje. Tako je. Gde će onda je uzme za ruku, odvede na neko mesto, gde će zajedno da uživaju, da se odmore, da pričaju o svemu, možda im se ostvare ti planovi. Ona jednostavno nada se će to da uspe, zato što posle svega što je uradila, bilo bi stvarno bez veze da napolju to ne bude kako treba, jer je ostavila i muža i napravila od sebe to što je napravila zbog Filipa i volela bi te kako da napolju budu zajedno. Znam da mi je pričala o tome, imaju oni isto razne planove s polja, sad da li će se ostvariti ili neće, vidjet ćemo, jer kako kaže i Filip, kako kaže i ona, on je drugačiji napolju. To su mi rekli njegovi drugari da uopšte nije ovakav kao što je unutra. Ajde da uzmem u obzir i to da je bio, koliko on kaže, 20... Šta su ti rekli još? Da uzmem u obzir da je on bio u realitiju 22 meseca sa 2 meseca pauze, gde nije mogao ni da se odmori i spremi, ajde kažem, neki način psihički za to. Ali ja nisam videla neku promenu iz prošle sezone i ove sezone. Svaki njegov odnos sa devojkama je nekako isti, odvratan i katastrofalan. Pritom, u početku bio sa normalnom devojkom u vezi sa Sandrom Čaprić, gde je ostavio ovako zato što mu je bilo dosadno. Tako da, ja ne znam da će se on promeniti. Meni su njegovi drugari rekli da on je tekako normalan, fin, dečko. Jel oni vide perspektivu u vezi Cari Delila? Ne znam, taj njegov drug mi je rekao samo ja ne znam šta se njemu desilo ove godine i to je to. Ništa više nismo komentarisali dalje, niti želim njega da komentarišu. Dobro, sigurno ti je rekao da li mu se dopada Dalila, što je posebno tebi kao njenoj drugarici? Pa nismo ulazili dublje u razgovor. Ja sam samo želela da demantuje neke stvari vezano za mene. Ne planiram da pričam s njegovim prijateljima, ali znam ranije, pred ulazak, da su mi pričali sve najlepše o njemu. Kad god mi treba nešto da se njemu obratim, da je on takav kao prijatelj, da je super, da je stvarno tu da te zaštiti, šta god da ti treba da uskoči, da ti pripomogne. Ali ti neki njegovi ljubavni odnosi su mi slični. Uvek se ponaša nekako slično prema devojkama. Valjda bi trebalo drugačije se ponaša prema Dalili, koja je zbog njega to uradila šta je uradila i za koju priča da nikad nikoga nije voleo kao nju. Dobro, hajde da pogledamo kratko kako je to izgledalo kada Dejan i Aleks zaplešu na dom.